Noi vidu na šigramo grani. Reći ti nešto, Viktore. Idemo jednu glupu mapu. Ajde, možemo ovdje da nam baš ne zanitamo. Sad ćemo da krenemo da igramo grani. Da krenemo još. Nićemo, ovako ćemo. Da, tako, tako. I krećemo ljudima još. Na granicu zeramo grani. Reci ti nešto, Viktore. Svaka igra pa dan. Mora da priča. Samo je želo da kažem. Kreći dan jedan. Ko prvi igra? Ako ja, Makas. Ne, nećemo. Lesko igra krati. Prvo Viktor. Tako. Inače, tu sam ja. Pozdrav. Viktor je ušao u kuću. Priča. Vidi, poenta je što ljudi nas jedna baba. Koja je glupa. Da. Stara. A mi mora od nje bezat. Ti pojeta. A dobro što ona juri. Vidite kako je. Kako se ovo. Sad ćemo ljudima i mi da krenemo da pokažemo toj babuški kako je glupa. Ja. Pazi. A bro, podavno je neko bude na drugi dan od kjutena vrata sada. Kjutere su ti manje od ljudi. Evo, od kjutena su ti vrata. He, moje noći. I se moje noći. A, i tu. Ide granja, i granja, babuško stara. Dreba se ko... Ko bude da se znači. Ne, buď nič, uzit ću telefon. Gde bro, ova babuška? Gdje je Granny? Ej, zači. Ima da se plase kad vidu ovo. Evo ti babušku stari. Pa ti je Granny ljubavi. Ona će da dođe ovdje, to je sigurno. To je sigurno će da te dođe ovdje. Rako se. Granny. Babušku stari. Tebi Granny glupa. Sad će ovdje da postavi zamku. Da je, kaj to ne. Aj bre, iskreni zamku. Dedi mi kako kaki. Ona si izlišila. I iskakila je u sak. Grani ti stvarno. I da, gdje će to vidi. Da će da dođe. Ja sam zeli bukvalno da izađe. To je stvarno bludo. Da. Mi snimamo. Da. Ovdje na YouTube kanalu. To nije lak, to nije lak. Šutira, ću ti grafon. Ova grani je poludeo, znate. Grani. Ne bi vam preporučio da igrate u igricu. To mi možete da kaži da je ako želite da igrate ovu igricu, a ne. Ako ja ću da igrate ovu igricu, stavite jedan veliki lajk. To je to prvo. Koliko je minuta? Koliko ćemo ja zasnimati? Na kraju svih petih danova.
Da. Dimmi. Uvirciavije! Stai, radi! Zezro, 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 radilo poru. Grani. Jebo si mi mozu. Mama! Valim te! Dobro, Emila, i mi smo pomogli, znaš kako? Sve nam je bitnije. Evo! Šta je? Evo! Ja ću da jedem. Ne, samo jedra. Telefon. Ti ne voliš. Zašto je vađen pen? Da, sam da služim gocu. Nisam služio. Ja li jedno. Znaš ove knjige, samo ću da pobacam. A možda, zaradimo pare. Če ne damo malo i našoj mami. Zaradite ili da kupite za sebe sve što budete. Ne, kupit ću još. Onda nas pustite da snimamo klipove, mi ne možemo tako. Uš. Mamo, naslupimo, si moram play button. To piše ima kako da se zove YouTube kanal. Viktore, ostavi se telefon. Ok, mamo. Evo. Viktore. Mama je s nama, a Mila je mama je s nama. Evo, Viktore. Na grili. Dobro, jebote, ubit će me. Mama me ne voli. Najviše na svijetu. Mama je tođo. Svi tođo. I vidak li to. Evo ti, Viktore, dve strane. I tri. Evo ti, zada ti dve strane imaš. Da radiš. Tri strane. Dovoljno, tamo za vežbu. Evo, test mi je utorak. A njemu je u ponedeljak. I stvarno, Viktore, ne znaš da čitaš, to ti je već jako velik minus. Nećeš moći napisati. Džaga ima test. Boli me duša kad znam da ćeš da prođeš sa trojkom, a ti hvala Bogu sa dvojkom, jel da? Ko ti nije sramota, imam on treće razrežu s dvojkom, dete, Boži. Da. I zašto si joj čutao? Zašto si joj čutao? Zašto nisi rekao A? Pa znaš, prirodu vole. Njoj ne lakše da ti da jedan i boli dupe jebote. Šta te boli? Mama, oni meni uvijek pričaju školjačama prilako. Da si? Samo to mi pričaju. Ko priča? Mate. I dalje si igraš s njim. I veliko. Šta je bre oni? Šta su oni debila dva kretena? Više mi vas dosta i ti si najveći kreten bez njega svi. A Lukas re sve dare. A ono je razmrženo dead list. Koji si mi? Ovo je bro. Znaš šta se dere? Plače? Nema ti matematika. Alo, gde ti je? Gde je kakas? Viktore, ostavi telefon. Ostavi telefon. Čekaj, daj da se pozdravim. A gde je Mile da sedno? A gdje da sedno? Ne moraš se pozdraviš, još kreće klip. Šta? Neka. I to je to što si ti te ovak videa. Vidimo se u sljedećem